Jednog dana seljaku je magarac upao u bunar. Životinja je satima žalosno zavijela i seljak je pokušavao da smisli šta da učini. Na kraju je zaključio da je životinja stara i da bi on i onako trebalo da zatrpa bunar, nije mislio da je magarac vredan spasavanja. Pozvao je sve svoje komšije u pomoć. Svaki od njih je uzeo lopatu i počeo da baca zemlju u bunar. Magarac je shvatio što se događa i prestrašeno je zavijao. Međutim, ubrzo je utihnuo. Nakon nekog vremena seljak je pogledao u bunar i prizor ga je iznenadio. Sa svakom lopatom zemlje koja je pala na njegova leđa, magarac je činio nešto neverovatno, otresao je zemlju sa sebe i zakoračio na nju. Kako su komšije nastavile da bacaju zemlju na životinju, ona je svaki puta otresla sa sebe i na nju zakoračila. Svi su se začudili kada je magarac zakoračio preko ivice bunara i otkasao dalje. Svaki od naših problema je odskočna daska. Možemo da izađemo iz najdubljih bunara tako što nikada nećemo stati i odustati. Otresite nevolju sa sebe i napravite korak napred.